Gimnazija 9. maj je najmlađa niška gimnazija. Najprije je bila Trgovačka akademija davne 1936. godine, potom ekonomska škola, zatim prirodno-matematička. Konačno od 1990. godine i gimnazija opšteg smera. Taj epitet nosi i danas. Ipak, u međuvremenu otvorena su i specijalizovana odeljenja. Ono što je specifično, da smo mi spojili ono što kažu nespojivo, imamo IT smer specijalistički koji upisuje 20 učenika, imamo sportiste, specijalističko odeljenje sa sportistima koji takođe, to imamo dva odeljenja, to je 40 učenika, pet odeljenja opšteg smera. Od naredne godine i neke novine. To je da će u gimnaziji 9. maj, ako sve bude kako treba, umjesto tih pet odeljenja da bude četiri odeljenja opšteg smera i jedno odeljenje bilingvalno prirodno-matematičko na engleskom jeziku. Negde se to bilingvalno na engleskom izgubilo prošle godine i onda smo negde prošle godine je takvo jedno odeljenje sa 15 učenika pošto postoji u gimnaziji Svetozar Marković, međutim prošle godine mislim između 60 i 70 učenika se prijavilo za to odeljenje, pa je procenjeno da ne bi bilo loše da Niš eto ima jedno odeljenje sa 30 učenika koji bi taj prirodno-matematički smer učili na engleskom jeziku. U gimnaziji 9. maj sem engleskog i latinskog uče se i ruski, italijanski, francuski, nemački jezik. Taj drugi strani jezik najzastupljeniji je nemački, naravno kao i svuda ovde u gradu. Imamo decu koja uči i italijanski, i ruski, i francuski. I ono što imamo to su neka naša tri učenika iz Španije koje ovde uče srpsku školu, trudimo se nekako da ih uklopimo u te naše sisteme, oni su od prošle godine tu, tako da, eto, ne znaju engleski, ne znaju srpski, pa se snalazimo nekako. Škola sarađuje sa Nemačkom, Norveškom, Češkom, Švajcarskom, Austrijom, Holandijom, Poljskom, Japanom i Kiprom. Od ovih zemalja škola je dobila brojne knjige za svoju biblioteku.